Šta ima druže? Ovdje. Imam dovoljno novca da kupim ovdje. Pa što me zagovorio, mislim, možda dođeš drugi dan, ali bit će neke još bolje, ajde. Ne mogu, sviđam se A zagovorio sam druže, ne mogu da se Nisi zagovorio. Pa jesam, znaš, posle vaše gradnje. Ovo je lopta. Kaka lopta? Ovo nije lopta, ovo je vaza, što će tebi vazit, kupujte lopta, ne vazu. Hoćete kupiti tu loptu? To nije lopta, to je vaza, čoveče. Odnosno što ovo je da kupiš loptu? Ne treba mi vaza. A sam zagovorio sa mojom ženom, pa bož. Pa nema nas. Ajde još ja i ti nešto dogovori. Da skupimo ja i ti noć. Okej, ajde. Da skupimo ja i ti noć i da zajedno kupimo loptu. Pa znaš, nije loša ideja, ali nešto... Kupimo dve iste lopte. Imaj samo jedan. Nazvat ću fabriku da nam napravi još jedan. A ko si ti? Vasi fabrike. Slušaj, čano, ja sam dijete od vlasnika fabrike, pa mogu da pitam svog tatu. Okej, kad smo kod toga, ne pa mogu ja sad odmah kupiti, pa... Daj par, pa se radijem. Čekaj, idem da donosim. Kada... Hoćeš da mi napraviš još jednu ovako? Dobar, koliko košta lopta? Evo ovo će to biti. Šta ti radiš ovdje? Evo ti besplatno. Volim vas.